I pozdrav ja sve, dobrodošli u novi serijal, kako se zove, upravo sam izašao iz igre, sačekajte, zove se Gunfoot. Znači, jedna stvar, ovo vam je kopija Team Fortress 2, znači kao Team Fortress 2, skroz gleda kao Team Fortress 2, samo što je u 2 ne mod. Znači, a ja ću da igram ovaj mod zato što mi se sviđa. Ovdje možete birati koji ćete da budete tim. Ja ću izabrati crvena. Ovdje možete birati vojnike. Znači imamo spaja, doktor, medika. Ja onda ih tako znam, znam da se tako ne zovu, ali ja ću ih tako znam zato što znam. Imamo ješa ili ti deomena. Imamo Soldiera, Kebija, Pyroa, Buildera ili ti inženjera. I Gary, ja ću ti igram sa inženjerom zato što mi je on po meni jako dosta cool. Okej, znači ovo smo mi. Okej, znači... O, ne, odmah je krenulo južno. Pucaj! Ubija me. Inače, ja sam početnik u ovoj igri, tako da nemojte mi govoriti da sam ja pro kada uopšte. Sagradit ću jedan ovaj, sentry da... Da branim situaciju. Oh shit. Pucaj. Pucaj. Bam. Još neće da... A, spaj me ubio. I naravno rekao. Nijem problem. Jedinica mi morao sam da resetirem igru zato što se mi zabavljava. Znači igrat ćemo ovu. Znači igrat ćemo na ovoj mapi. Neko bude 12 boost. Igrat ćemo u crvenom tim, naravno. Izabrat ću Kebija. Pošto on je cool lik. Evo vidite, moćan je. Ići ću ja sa svojim timom ako nakon. Čekaj. To, ali nije spaj. Znači, spajvi se mogu prerušiti. Svaki slučaj. Pucaj! Gotov je. Zašto ne mogu da... A ne, neko kampuje. A daj! Nijemo. Imamo barem bure. Sada čuje ono vup. Beži. Šta? Ne mogu da verujem. Okej, znači imamo Scotta koji dolazi. Ajmo da ga rešimo. Okej, znači imamo. Gotov je. Ovaj demo meni je gotov. Okej, healaj me. A healuj me. Tako je, healuj me. A ne, Scott! Scott me ubio. I reklame, naravno. Koja sam ja sreća. Okej, idemo runda broj 2. Ima da rešimo te likonje. Ima da ih... O, ne, neko puca. Demon man! Beži, demon man! Pata! Aaaa, još i soldier! Ja, super. Ej, gdje si našao? Okej.
brzo. Moramo da rešimo ove likove. Ok, ajmo. Gotovi. Pucaj. A, moram se popaziti svoje, nisam se mogu stojiti. Ok, ajmo. Ne, Kevi! Ej, proti Kevi, jaaa! Ko je bolji Kevi? Bebak. O, oh, dobro je, ubili su. Spaj, znam da si nedeljiv. Beži. Moram da se vratim u bazu pod hitnu. Moram da healujem. O ne, beži. Medic, healuj me. Aaaa, medak. Healuj. Dobro, maksimum. Aaaa, Scott. Demon man. Pa nema šta nema. Vidi ovo. I ovo glupost, ja uopšte ne mogu da pomogu. Ako ništa, barem to uvijek Scotta, eto. Okej, ko napada. Okej, imamo Spaja, koji će sada prerušiti u jednu od njih. Ajmo, idemo. Idemo, ljudovi! Znao sam da je to Spaj! I normalno, reklame uništavaju dan. Znao sam da je to bio Spaj. Pucaj. Pa zašto ne mogu Pyro? A vidi, Pyro ne uopšte ne mogu. Heavy izgleda teško igrati. Da, to je igri. Ne zove Heavy! Ovo je Rage igra. O ne. Scott je gotov. Okej, ova naša Scottica će... Što je Scottica? Scott će ga ubije. Ajmo. Ako sada umrem... Na tako glup način, ima da se toliko razbesim da će da mi se, će da me komšija ide, beži! A ja, ne, još i ovaj Scott, gotov sam, nema šta, gotov sam. Ne, vidi, ja ne mogu vazduh! Plavi vode! A, ubeda. Hilu me! Beži, shit! Ne spaj još! Aj, to je naš, to sam mišljel. Ne, neprijateljski senči. Moramo da da. Aj, moramo da pobedimo! Brate, svi mrze Heavy-a ovde! Svi mrze bukvalno Heavy-a. Iću ovom kratu. Niko ne voli ovde Heavy-a. A ja sam, ok, smo moji, ja sam mislim da sam tuč. Okej, idemo. A, šta? Šta se desilo? Aktivirao... Jo, ne Scott! Ne, medic još. Pa daj, pa... Još i Pyro dođe. Aj, ubi ga. Dobar, Scott će da me obrani. Brate, koja sam ja kukavica, Znači, ono, pušu da se moji igrači bore.
A ne! Gotovo je. E, pa varno sam ja ubio medika. Da, ove plan, ne može, znači imaju toliko dobre vojnike za defanzivu, ne može se poveruje. Ovo je Scott i ono preopi vojnik za ono. I još i Pyro je jedan od najjačih likova ovdje. Šta je ovo bre? Jao, ne, gotovo je. Pa, nema metke! Jao, ne, ja sam gotov. Ne! Dobro je. Ali zato će me demon man ubiti. Ne, neće. Pucamo sve i svašta. Sada, jedino što će nam iznervira jeste spaj. Zato što je on nevidljiv, ne možete ga uopšte vidjeti. I on može da vas ubije bez ikakvog problema. Jao, treba im neki... Jao, brzo, hiluj. Plj! Društvo, mi smo ovdje gotovi, znači... Unište nas! Propali smo! Team Fortress 2 je... Za gubitnike! Čekaj, jesam ti... Brate, ne možeš uopšte... Znači, imaju toliko dobre kantere za heavy-a! Scott, Pyro, sve što imaš, još i Spy dođe. Dobre, ovo. Majke mi ću da poludim, ne heavy još. Ma dođe još i heavy. Pa koliko još ljudi ima? Pa... Koja ovo glupost obična, kažem, glupost. Jao, ne. I takve sam ja, moj drugari, takve sreće. Jao, znači ja ću da prvo njima ovog lika. Change class. Još treba da se respawnuješ. Koliko je ova glupa igrica. Sniperista nije problem. Ne, dobro je. Imamo jače vojnike od heavy-a, ja mislim. Ovdje definitivno imamo. Pucaj. Pa daj, koliko ti... Ne, mene je Scott ubio. To je to, gotovo je! Znači, okej, to je to. Ja ne igram više sa Heavy-em, ni sa Soldier-em, zato što su obi vojnici očajni. Idemo, change class. Idemo, spy, go. Ajde poslati Scott. Okej, nevidljivost. A kad opucate metek, ne možete više da budete nevidljivi, to je malo šteta, ali ne vez. Postani nevidljiv. Beši, pucaj, gotov je. Gotova je. Brzo nevidljivo, nevidljivost! Jao, moram da budem nevidljiv. Jao, ne. Spajevi su vam jedini ovdje likovi koji su vam dobri. Ne! E, barem je nerešeno. Ljudi, malo ću vam skratiti ovaj meč. Ljudi, mislim da bi to bilo to što tiče ovog klipa. Vidite, možete vidite. Pobedili smo. I vidimo sveće. Bye! I možete vidjeti da sam promijenio inženjera. Zato što, eto. Ajde, za kraj videa da nekog ubijem. Bam, pucaj, jesam ljudak! Isto toga, čao, vidimo se!